U ovom videu na Mogolt čekaju vas 3 logičke zagonetke. Samo najpametniji od vas moći će da ih sve tačno reše. Nakon što čujete uslove slagalice, možete pauzirati video, dati svoj odgovor, a zatim čuti tačan. U komentarima ispod videa ne zaboravite da napišete koliko ste od 3 zagonetke tačno rešili. Broj 1. Pitanje je krajnje jednostavno. Koja od ovih čaša ima više vode? Bila je to jednostavna zagonetka minus za zagrevanje. Pošto je sada voda u svim čašama na istom nivou, to znači da ima više vode tamo gde se nalazi najlakši predmet. Ovo je spajalica. Ova čaša ima najviše vode. Dajte like ako ste tačno odgovorili i pređite na teške zagonetke. Broj 2. U dalekom kraljevstvu, kada je čovek pio otrov, jedini način da se spase bio je da popije jači otrov. To jest, jači otrov deluje kao protivotrov. Lokalni kralj je, naravno, odlučio da mora imati najjači otrov kako ga niko ne bi otrovao. Pozvao je dvojicu svojih najboljih hemičara. Svakom od njih kralj je naredio da stvori najmoćniji otrov. Na kraju će organizovati takmičenje, tokom kojeg će svaki od hemičara prvo popiti otrov svog protivnika, a zatim i svoj. Čiji je otrov jači, ostaće živ. Prvi hemičar je znao da je manje talentovan od drugog i da jednostavno nije mogao da stvori jači otrov, i naravno želeo je da živi. Srećom, imao je ideju. Na dan takmičenja svaki od hemičara je prvo popio otrov svog protivnika, a potom i njegov otrov. Posle nekog vremena, drugi, talentovaniji hemičar je pao mrtav, a prvi je slavio pobedu. Razmisli i reci mi kako je to uradio. Tačan odgovor. Kada je prvi hemičar shvatio da ne može da stvori isti jak otrov kao njegov protivnik, smislio je izlaz. Pre finalnog takmičenja je popio svoj otrov, a umesto otrova u epruvetu je sipao običnu vodu, pa je protivnikov jači otrov na njega delovao kao protivotrov. A drugi hemičar je pio samo vodu i svoj otrov i zato je umro. Broj 3. Detektivska misterija. Izvršeno je ubistvo u prodavnici odeće. U svlačionici je nožem ubijen muškarac. Istovremeno, posle ubistva niko nije ulazio niti izlazio iz prodavnice. Pažljivo pogledajte sliku i recite ko je ubica. Dakle, ako ste bili dovoljno pažljivi, primetili ste da je rana na žrtvi na desnoj strani. Shodno tome, njegov ubica je držao nož u levoj ruci. Lako je pogoditi da je levoruk. Ostali ljudi u prodavnici, blagajnik i mušterija pored nje, su dešnjaci jer trenutno vrše radnje desnim rukama. Ali čovek koji gleda u odelo ima zavijenu desnu ruku, što znači da može da deluje samo levom. On je ubica. Ne zaboravite da napišete u komentarima na koliko ste od 3 zagonetke tačno odgovorili, idite u grupu Mogolt Vnav Kontakt, lajkujte, pretplatite se na kanal, kliknite na zvonce da biste bili svesni novih videa i, naravno, otiđite komentare ispod videa.